Oko Sokolovo. Vučić prebrojao koliko je ljudi bilo na ulicama. Kod Sava centra 4190. Predsednik Srbije izjavio je danas da je prošle subote u celoj zemlji protiv zakona o eksproprijaciji i o referendumu protestovalo ukupno 31.000 ljudi i da smatra da je to velika brojka. To su svakako veliki brojevi, veliki broj ljudi. Zabrinut sam zbog toga jer to ne mogu svi da budu partijski funkcioneri, nego su tamo i ljudi koji su vrlo zabrinuti. Tim ljudima moramo da se obratimo i da pokušamo nešto da rešimo, rekao je Aleksandar Vučić novinarima. On je rekao da je najveći broj demonstranata na nivou cele Srbije bio u januaru 2019. godine kada je na jednom protestu učestvovalo 81.000 ljudi, a da je proteklog vikenda bilo oko 31.000. Vučić je rekao da su to vrlo precizni podaci i da se u subotu kod Sava centra okupilo 4190 demonstranata, a da je u Beogradu ukupno protestovalo 8.000 ljudi. U Novom Sadu se okupilo proporcionalno najviše ljudi. On je ponovio da se policija neće pojaviti ni na narednim protestima jer ne može da štiti nikoga u protivpravnom delovanju. Ne može policija da zauzima autoput. Ako dođete ispred Skupštine, vlade ili predsedništva, policija će obezbeđivati institucije jer je to u skladu sa zakonom. Ovo nije. Zaustavljanje vozila na autoputu nikada ne može da bude u skladu sa zakonom, rekao je on. Predsednik je rekao da organizatori protesta sprovode veliki pritisak na javne ličnosti i da on nema problem sa tim, jer svako može da se priključi tome ili ne, ali može da kaže i ne znam. Odgovarajući na pitanje da li će policija uhapsiti ljude koji su u Šapcu napadali demonstrante čekićem i letvama, Vučić je rekao da je sasvim siguran da će tužilaštvo da uradi svoj posao i da se zna koji su ti ljudi. Ali ovaj vaš heroj je nosio i čekić i sekiru, i to ne gumenu, nego pravu, rekao je on. Inače, Branimiru Kokanoviću, koji je sve sasuo u lice Vučiću, policija je dolazila na vrata. Branimir je privukao pažnju javnosti kada se otvoreno suprotstavio predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću i rekao da ne da Rio Tintu svoju zemlju na plodnom jadru. Branimir je govorio o tome da trpi maltretiranje zbog toga što ozloglašenoj kompaniji ne da svoju njivu, a dolazila mu i policija na vrata. Kada im je rekao da je spreman i da ubije ako pokušaju da mu na silu otmu njivu, stigla mu je policija na vrata. Redovni su i pozivi i uznemiravanje telefonom, tvrdi sagovornik. Oni mene prijave policiji, policija mi je dolazila da vidi da li imam naoružanje. Imam motku, sekiru, vile. S tim radim. Vodili su me u stanicu policije u Loznici da dam izjavu, svedoče Branimir. Opisuje nam i sve pokušaje zastrašivanja i ucenjivanja. Dođu pa mi kažu, bolje da daš nama zemlju za 160 evra, nego da ti Vučić uzme eksproprijacijom za 50 evra. Pretili su sagovorniku tom strašnom rečju i zakonom oko kojeg se sada lome koplja i zbog kojeg se blokiraju putevi u Srbiji. Ja ne dam, ubiću ko dođe da mi otme. Ne treba mi žuta banka od Rio Tinta. Ako se otvori taj rudnik, to će biti otrov. Hoće i da naprave deponiju u polju koje je plodno. Ima pšenice, ima soja, ima kukuruz, ima lucarka. Zatrovaće sve. Ovde neće biti života. Niko neće ostati, niti se oženiti, niti udati. Sve će ostati pusto. Svesan je sagovornik što donosi Rio Tinto. Prodali su uglavnom oni koji su imali vikendice, a od domaćina niko nije za rudnik. Svi su protiv. Ništa nećemo dobiti, samo će nas potrovati. Srbija će da nestane, a i inače je mala, zaključuje sagovornik. Podsjetimo, predsednik Srbije juče je bio u Gornjim Nedeljicama gde je razgovarao sa građanima. Branimir se jasno i glasno usprotivio i objasnio Vučiću kako stoje stvari. On je naveo da u Jadru ne treba da se otvori rudnik te da im ovde nije potreban. Nama rudnik ovde ne treba, mi imamo plodnu zemlju i živimo od svog rada, istakao je Branimir Kokanović. Vezano za Rio Tinto, izjavu za Srbininfo dao je Miroslav Parović. Kako to obično biva ganjajući lisicu, isterali smo vuka ili u ovom slučaju čopor vukova. Naime, uplašeni desetinama hiljada građana na blokadama širom Srbije, Aleksandar Vučić, Ana Brnabić i drugi visoki državni zvaničnici su nehotice otvorili jedno suštinsko pitanje. Naime, svi oni su manje ili više eksplicitno rekli da bi eventualna zabrana kompanije Rio Tinto da eksploatiše litijum u dolini Jadra koštala Republiku Srbiju gotovo milijardu evra koju bi građani iz budžeta morali da plate na ime obeštećenja.
Imajući u vidu da po zvaničnim dokumentima i dozvolama koje su izdate Rio Tinto nije ni blizu dobijanja konačne dozvole za otvaranje rudnika i da je njihovo dosadašnje ulaganje u stvari rizik poslovanja koji oni sami snose, postavlja se pitanje na bazi čega bi bilo koja međunarodna arbitraža mogla da Republici Srbiji presudi da mora da plati bilo kakvo obeštećenje. Jedino ako su Vučić i Ana Brnabić potpisali nešto prilikom nekog od više desetina sastanaka sa menadžmentom Rio Tinta, koliko ih je održano od 2018. do danas. Ali čak i da su oni potpisali, to je mogao biti njihov privatni aranžman, postignut uz prinudu ili korupciju i za to građani Srbije ne treba da odgovaraju, već oni koji su štetne ugovore potpisivali. Uostalom, smatram da familija mora pasti, poručuje Parović. Koliko je veliki značaj očuvanja životne sredine prepoznao je i episkop Zborničko-Tuzlanski Fotije. Navodno će pronaći neke rude koje treba da eksploatišu, ali neće da eksploatišu u svojim zemljama nego kod nas hoće. Zato što to zagađuje, zato što to iza sebe ostavlja mrtvo more. Crvene reke, kako se zovu, iza toga više nema plodnosti, nema života. To moramo danas braniti, braće i sestre, poručio je vladika u obraćenu koje je objavljeno na društvenim mrežama. Znamo da u naše selo, moj potok, moju rečicu pored koje sam odrastao, moju njivu na kojoj sam odrastao, ko će da brani drugi nego mi, ljudi koji žive na tim mestima. Dolaze velike kompanije iz čitavog sveta sa velikim milijardama, parama mogu da kupe sve. Ljudi koji padaju na pare, polakome se i prodaju dedovinu svoju, svoju zemlju, dedovinu, pradedovinu, a te kompanije će uništiti posle sve tu što dođu. To je takva tehnologija da u stvari otopi sve, zagadi i izvore i potoke i reke, čitavu floru i faunu uništi. Jel vam to treba? Zato mi Srbi treba da budemo neprestano budni, da znamo šta radimo i šta činimo, poručio je vladika. I za kraj, koliki je bes naroda zbog Rio Tinta, govori i činjenica da je narod razvalio Vulinovu kancelariju. Šta li će tek da mu rade kad padne Vučić? Novosadski demonstranti nakon završetka protesta stali su ispred zgrade Banovine gde su uzvikivali Rio Tinto, marš iz Srbije! A zatim se povorka od nekoliko hiljade ljudi uputila bulevarom Mihajla Pupina ka drugom mestu koji spaja Novi Sad sa Petrovaradinom. U toku šetnje došlo je do incidenata kada je kolona prolazila pored prostorija pokreta socijalista. Naime, iz prostorija Vulinove stranke za sada nepoznati ljudi mahali su stranačkim zastavama kroz prozor. Tada je deo demonstranata prišao, oteo zastave i razbio prozore na kojima je nalepljen lik Aleksandra Vulina.